Nikola, šta prvo uradiš ujutru? Kada se probudim, popijem vodu sa limonom. Sa kim se ti jutro najlepše? Sa porodicom. U koliko sati ti zvoni alarm? U Srbiji oko 7, u Rusiji oko 8. Kome se najčešće poveruješ? Suprotno. Kada si zavolao vaterpolo? Kada sam naučio da plivam. Da si žensko na jedan dan, šta bi prvo uradio? Ne bi bio žensko. Da nisi sportista, čime bi se bavio? Pa kao mali, htio sam budem automehaničar. Šta fali našoj vaterpolo reprezentaciji? Našoj vaterpolo reprezentaciji sad ne fali ništa. Samo treba da ostanu svi zdravi, da budu spremni i da nastave da igraju sva značajnija takmičenja na vrhunskom nivou. Omiljeno mesto u Novom Sadu? To je selo pored Novog Sada Čene. Čime te osvojila Moskva? Osvojila me svojom silinom. Na svakom koraku se može vidjeti koliko je Rusija jaka zemlja. Utakmica koju ćeš uvek pamtiti? Finale Ligi šampiona Crvena zvezda Jug. Šta ti zamera supruga? To možeš da pitaš nekako. Kakvu fotografiju nikada ne bi objavio na Instagramu? Izmaću život. Kako i dalje osvajaš Anu? To su neke naše stvari, intimne. Kojoj ženi nikada ne možeš da kažeš ne? Svojim ćerkama. Koje kućne obaveze voliš da izbegneš? Pranje sudova. Da li si imao uzora kada si bio klinac? Jesam. Koju hranu sebi braniš? Picu. Šta kriješ kao zmije noge? Šta krijem kao zmije noge? Dobro pitanje, mogu se kažu. Pa šta se dešava pod vodom, a da mi to ne možemo da vidimo? Bolje da ne vidite. Putovanje za pamćenje? Novi Zeland. Koga bi spionirao da možeš? Pa verovatno nekog vrhunskog sportista. Jesi li naučio ruski? Jesam. Da li se sećaš prvog poljubca? Ono, baš prvog poljubca? Prvog. Sećaš. Da li bi pozirao nag za neki časopis? Ne. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi volao da uradiš? Šta bih volao da uradim? A kako misliš kad bi volao da uradim? Da promenim bilo šta? Šta god hoćeš. Da imam više bazena u Srbiji. Hvala ti puno. Hvala vama.